Klinove! Stavite klinove! Olabavite konopce! Oprosti im, oče, jer ne znaju šta rade. Druge je spašavao, pa neka sad spasi sebe. Tako je, spasi se ako si Mesija. Siđi se krsta. Pokaži nam jedno od tvojih čuda. Isusa raspeše između dva razbojnika da bi se ispunilo ono što proroci Božji objaviše 100 godina ranije. Ovo nije odeća običnog čudotvorca. Hajde, pusti. Nemoj pocepati. Slušaj, hajde da se kockamo za nju. Ajde, pruži. Čekaj, desi to mene, ovdje desi. Čekaj. Daj, nemo da vara. O, baš si Srećković. Imaš sve. Šta ćeš sada s tim, pošto si je prigrabio? A iznad njegove glave stajao je natpis: ovo je car judejski. Spasi se ako si car jevrejski. Zar ti nisi Mesija? Spasi sebe, a i nas. Zar se ne bojiš Boga? Dobio istu kaznu. Kao i ti. A ništa nije skrivio. Sjeti me se, Isuse, kada dođeš kao kralj. Obećavam ti. Danas ćeš biti u raju. Sa mnom.
A beše podne i tama bi po svoj zemlji 3 sata. Zavesa u hramu rascepi se tačno po pola. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Neka je slava Gospodu. Ovo je sigurno bio pravednik. Josif iz Arimateje, član vrhovnog saveta koji ne beše pristao na njihovu presudu, od Pilata dobio dozvolu da Isusovo telo položi u grob pre nego što je započeo bogoslužbeni dan po sunčevom zalasku. Oprosti nam, mi pratimo telo našeg Gospoda. Svi ste dobrodošli, ali moramo da izađemo. Uskoro će šabat. Vrlo rano u nedelju one dođoše na grob i doneseše mi mirise koje su bile pripremile. Zašto živoga tražite među mrtvima? On nije ovdje jer je vaskrsao. Sjetite se šta vam je rekao u Galileji. Sin čovečiji će biti predat u ruke grešnika, razapeće ga, a 3. dan će vaskrsnuti. Čujte, kamen je bio odvaljen. Ušli smo,
Ali telo našeg Gospoda je nestalo. Da, telo našeg Gospoda je nestalo. I prikazaše se dva čoveka. Anđeli, sjajni, poput sunca. I rekli su nam, zašto živoga tražite među mrtvima? Istina je. Verujte nam. Verujte nam. Vidjeli smo ih. Idite, uberite se sami, grob je bio prazan, našeg Gospoda više nije bilo. Petre, moraš da nam veruješ. Gospod Isus se javio dvojici učenika, koji se uzbuđeni vratiše drugima. Gospod je stvarno vaskrsnuo. Kazao se Simonu. Ispravno ga nismo prepoznali dok smo bili na putu. Ali kada je razlomio hleb, prepoznali smo ga. U Emausu. Čudno da se uputio tamo. Mir s vama. Zašto ste zabrinuti? Zašto vam sumnje nadiru u misli? Gledajte, moje ruke, moje noge. I vidite da sam to ja. Dodirnite me i znaćete. Jer duh nema meso i kosti kao što ih ja imam. To je upravo ono o čemu sam vam govorio kad sam još bio sa vama. Da, sve što je zapisano meni u Mojsijevom zakonu, u proročkim knjigama i psalmima mora da se obistini. Ovo je zapisano. Mesija mora da pati i vaskrsne iz mrtvih na 3. dan. I da se u njegovo ime propoveda pokajanje i oproštaj greha svim narodima, počevši od Jerusalima. Vi ste svjedoci svega toga. Ja ću na vas preneti obećanje mog oca, ali morate ostati ovde, dok se snaga ne spusti na vas odozgo. Neka vas Bog blagoslovi i čuva. Data mi je sva moć na nebesima i na zemlji. Idite stoga i poučavajte sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetog Duha. Učite ih da se pridržavaju svih mojih zapovesti. I evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka sveta. Amin.